kako da imam dan jutros počeo i naravno uvek se javi neka nova tema o kojoj možemo da pričamo, što je sjajno. Ali sve više, da kažem, ono, baš me dosta drugara i pacijenata pitalo, e, doktore, šta ti misliš o ovoj celoj situaciji, COVID i šta misliš ti o tome? E pa, ima jedan video pre, mislim, godinu dana smo baš snimali, nije isto mesto, ali slično je ovako vreme bilo. I mislim se baš tu spomenju upravo taj imunitet i na koji način da se štitimo. I jedan trenutak, skoro sam i gledao, to jedan je neko komentarisao čak taj video, kao eto, vi ste predvidjeli, nismo predvidjeli ništa, nego smo upravo pričali o tome da je neophodno nositi masku. E sad, moje mišljenje u cijeloj situaciji jeste da, znači, politika me ne interesuje, to ne ulazim u deo politike, interesuje me samo ovaj zdravstveni deo. Virus kao virus je smešan, ali smešan je način kada se upoređuje sa nekim ozbiljnim virusima koji postoje, kao što je virus hepatitisa, site i nekih drugih virusa. Ovo je, da kažemo, jednostavni virus, ali naravno, virus kao i svaki drugi virus je smrtonosan, može da bude smrtonosan ako nemamo imunitet. E sad, naravno, mi kao narod, kakvi god da smo, po meni, druge nemamo, taj što imamo, ali ima jedan moment da smo veoma tvrdoglavi i veoma mislimo da sve znamo. Način na koji najbolje da se štitimo od virusa jeste jačanje imuniteta, što je prethodni video pričao o tome, a drugi jeste da nosimo maske, znači, i da pravimo tu socijalnu distancu. Moj predlog jeste upravo to, pošto svi pričaju da se peru ruke. Virus sam kao virus je fenomenalno, da kažemo, odličan zato što samim pranjem ruku i toplom vodom može, da kažem, se skida sa kože. Također, nošenje maske sprečavamo kapljičnim putem prenos i mi smo bezbedni. Igrom slučaja, ja sam u prethodnih pa skoro 6-7 meseci bio u skoro svim većim COVID centrima i naravno ništa mi se nije desilo. I evo stojim tu i nisam imao način, nisam pozitivan, nisam bio u kontaktu sa virusom, ali naravno sve mere predostrožnosti sam uvek, da kažem ti, toga sam se pridržavao. Uvek sam nosio masku, uvek sa sobom sam imao onu malu bočicu deziola gde sam dezinfikovao ruke, bukvalno ne non stop, ali prilikom ulaska, prilikom izlaska iz svih tih prostorija. Bio sam u kontaktu sa svim, sa COVID pacijentima, kaže, lično sedeli smo na 2 metara rastojanja, ali naravno obavezno sve mere predostrožnosti. I evo, što kaže, stojim, zato i snimam ovaj video kao jedan oblik motivacije i drugi kao oblik da vama podignem svest. Moj savjet je, znači, pridržavajte se toga, ne sad zato što na televiziji pričaju, zato što je to sad, ne znam, bum oko cele teme, nego upravo samo zbog sebe. Ja definitivno znam neke ljude, što kaže, neki su i otišli, koji se toga nisu pridržavali, i najtužnije je kada zbog tako nekog, ja ću ga nazvati glup virus, znači, a glup je zato što je na jednostavan način možemo se zaštititi njega, da dođu do nekih ozbiljnih komplikacija. Moj savjet, znači, kao cijel video možda se izvuče u 3 tačke, jeste da se nosi maska, dezinfekcija ruku, redovno pranje ruku i 4. jačanje svog imuniteta. Volio bi barem ovaj video da nekoga, ako ne 10, ne bude i 2 ljudi da postakne, da vodi računa o sebi, meni će biti drago. I eto, neko svoje iskustvo prenosim dalje, da vidite da ipak može da se živi sa ovime. I ja mislim da ako se budemo ovoga pridržavali na jedan brz i jednostavan način, rešit ćemo sve ovo, što znači za par meseci izlazimo, doći će proleće i pričat ćemo o nekim drugim temama, nekim lepšim temama. Tako da, ako imate dodatnih pitanja, slobodno to u komentaru, pitajte, ja ću odgovoriti. Ako imate neku novu temu koju želite da obradimo, isto možete da ostavite, trudit ćemo se odgovorimo. Tako da, živi zdravi vir, šta da vam kažem, čuvajte se, vidimo se uskoro.